Ulazimo u drugi sat uz jutarnju kafu. Raduje me, odmah smo podelili knjigu, odmah ste se javili i za karte da idete u Zvezdara teatar. Ne brinite, uzeli smo vaš broj telefona, javit ćemo vam se i reći, javit će vam se zapravo PR Zoja Pavlović ispred Zvezdara teatra i reći koje karte, odnosno za koju predstavu su vam ostavljene dve karte na blagajni tog pozorišta. Rekoh, 11.06, drugi sat uz jutarnju kafu. Aleksandar Šapić, vaš i naš gost, predsednik opštine Novi Beograd i predsednik stranke Srpski patriotski savez, je li tako? Dobro sam rekla, SPAS. Tako ste napravili facu kao na kineskom da čitate. Ne, pa nisam. A zašto, što? Nije baš toliko teško. Ne, ja samo tako. Izvinite, evo. Nisam ništa loše mislila. Takve face pravim kada vodim emisiju. Očigledno pazit ću kakve face pratim. Dobro nam došli. Dosta toga je zanimljivog i lepog na opštini Novi Beograd, pa ajde da počnemo sa tim. Dobro, otprilike neke standardne stvari. Eto, započeo je naš novi ciklus jesenji svih besplatnih programa koje radimo već dugi niz godina, počeši od najmlađih preko do najstarijih na sportskom centru 11. april, to jest u našem sportsko-edukativnom centru koji smo otvorili gore pre par godina. I ajde, ono što je novo, što se desilo pre 10-15 dana, da smo konačno to uspeli mi, da će deca za nekih par meseci se vrate u tu kompletno renoviranu školu i baš sam onako srećan, bili smo tamo, obišli smo je, tamo je bilo iz nekih bezbednostnih razloga, problem je bio struje i elektroinstalacija koje su morale da se rade, eto, na kraju smo uspeli da se i mi, eto, nekom svojom malom zaslugu, uvek se trudim da tu nama ne dajemo previše, se izborimo da ta škola bude skroz rekonstruisana i nadam se da će za par meseci... Nadam se da će deca završiti praktično školsku godinu upravo u toj školi. Iako nisu neke velike... Pitali su me neki ljudi kako, eto, sad su deca morala budu raseljene u druge škole. Uglavnom su svi rekli... U druge škole, tako? Da, rekao nam je direktor da su u četiri škole koje se nalaze bukvalno u 500 metara okolo deca preseljena, tako da roditelji nisu dovedeni u situaciju da moraju sad idu u neki drugi deo grada. Dakle, eto, to je nešto novo i sad ove ostale neke stvari koje mi, neke naše redovne aktivnosti koje se trudimo u skladu sa našim mogućnostima koje su takve kakve su, mi sprovodimo i eto. Ali osim rekonstrukcije te škole, da li još nešto lepo, šta prosto, koji su vam planovi, šta će se još dešavati, da li možda imate još neke planove što se tiče rekonstruisanja tako nekih humanitarnih, kao što je recimo ova škola ili još tako nekih institucije? Pa dobro, ovo baš i nije humanitarno, ovo je više, ovo je nešto što je bilo neophodno, nema veze konkretno s humanitarnim. Ali što se tiče humanitarnih... Mi smo recimo imali sada Ja sam dete sa ove planete, to je manifestacija koja se dešava upravo ispred naše opštine posljednjih 20 godina u organizaciji. Tu dolaze deca iz čitave Srbije, ne samo sa Novog Beograda. To su deca sa ometena u razvoju, osobe sa invaliditetom. Jedna vrsta inkluzivne manifestacije gde pokušavamo da pokažemo da su i ta deca koja treba da imaju pravo na normalno odrastanje, normalno život, bez obzira što... To je nešto tradicionalno? Jeste, to je iz 20 godina se dešava ispred opštine Novi Beograd i to je krenulo samo sa novobeogradskim organizacijama, već par godina dolazi iz čitave Srbije i zanimljivo je, baš smo komentarisali da jako se dešava u jesen praktično, onako, znači pre par dana je bila, nikada nije bilo oblačno niti je padala kiša i kako god da je vreme pre toga, uvek se nekako taj dan razvedri i bude... sunce i eto, to su stvari koje, na primjer, mene posebno onako čine dodatno srećnim, zato što kada to su i porodice i deca kojima nije lako, apsolutno nije lako i njihovim roditeljima i njima, i onda kada imate priliku da se sa njima družite, shvatite koliko oni imaju nekada, iako su suočeni sa tim svojim bolestima, praktično od rođenja najveći broj njih, koliko oni imaju jedan pozitivan pogled na svet i pozitivan na pogled na sve stvari koje im se dešavaju, a onda neka sretnete zdravog, pravog čoveka kome fali entuzijazma, kome fali energije, kome nedostaju pozitivne misli. I onda nekako uvek kažem ljudima da treba da se druže sa tom decom, sa tim porodicama, da shvate kakve probleme imaju oni i kako se oni sa time nose, bore i idu kroz život. Tako da, eto, tu smo, opština Novi Beograd je tu i pre mene, moram da priznam,
pomagala tu manifestaciju i evo već ovih 7 godina koliko sam ja tu, smo nastavili u tome, eto, jako mi je drago. Naravno. A da li je generalno u današnje vreme teško organizovati humanitarne akcije? Pa sad ne znam da li je teško. Humanitarnih akcija ima dosta. One se organizuju raznim povodima. Nažalost, živimo u takvim vremenima gde počevši od egzistencijalnih problema koji imaju neki ljudi do nekih najtežih oboljenja za koje se organizuju humanitarne akcije. Tako da, ja ne bih sad preterano govorio o ovoj mojoj fondaciji Budi human, zato što sam se nekako, kako da vam kažem, pred 2 godine kad su bili ti beogradski izbori, tad sam shvatio da postoje ljudi kojima ništa nije sveto, pa onda ni humanitarne fondacije, i kada sam shvatio da su spremni da žrtvuju jednu fondaciju i sve te porodice i decu za koje se ona bori zarad koje procenta meni više ili manje na izborima, tad sam odlučio da u javnosti ja više o tome ne govorim, zato što humanitarna fondacija Budi human je postala sad već toliko velika i toliko respektabilna i za toliko puno ljudi se bori da nema potrebe ja da o njoj pričam, a iako bi vjerojatno mogo da doprinesem daljem, da ljudi još više čuju za nju, ali kada sam shvatio da postoje ljudi kojima je važnije da li ću ja tu da dobijem neke poene ili da se mene nese šteta, a ne zaista ono zbog čega ona postoji, onda sam odlučio malo da povučem to da bi zaštitio pre svega organizaciju, iako sam i tada govorio i danas to mogu da ponovim, da kogod, ako ikad posumnja, ne na našu fondaciju, nego na bilo koju drugu humanitarnu fondaciju, na bilo što drugo, da je njegova građanska dužnost da ode u tužilaštvo ili policiju da to prijavi, ali budite obazrivi kada u mediji izlazite i govorite bilo kakve negativne stvari o bilo kojoj humanitarnoj fondaciji ili o bilo kom humanitarnom radu. Tako da, eto, to je što se tiče te fondacije. A ovako, da li je teško, kako da vam kažem, dosta abstraktna stvar. U životu je sve teško, a opet s druge strane ništa nije teško ukoliko ste odlučni da u tom uspete. Upravo ste ovo rekli, mislila sam, što se tiče tog korištenja u te neke političke svrhe. Što se tiče besplatnih tih programa koji su sada aktuelni i po drugim brojnim školama i drugim opštinama, to je aktuelno i na opštini, konkretno i Novi Beograd, je li tako? Pa jeste, izuzetno smo srećni zbog toga, mada je redosled malo obrnut. Dobro. To je prvo postalo aktualno na opštini Novi Beograd, pa je onda postalo aktualno i po nekim drugim opštinama i po nekim drugim školama, kako ste rekli. Mi smo prva opština koja je počela sa tim raznoraznim besplatnim programima, pa su onda nas, prvo su nas svi optuživali zbog toga, pa su govorili kako to je politički marketing. Politički marketing. Kako kažu, nije to besplatno, to neko plaća. Pa naravno da plaća. To je novac iz budžeta opštine Novi Beograd koji smo mi odlučili da utrošimo na te stvari. Nekoga je ranije trošio na neke druge stvari, mi ga trošimo na način gde ćemo našim sugrađanima da obezbedimo neke konkretne stvari od njihovog novca koju plaćaju državi, a nama država tu neku crkavicu spusti na opštinu Novi Beograd. Izuzetno sam srećan što su skoro sve danas beogradske opštine imaju raznorazne besplatne programe, neke više, neke manje uspešne, i mislim da je to prava stvar, da jedni od drugih uzimamo dobre stvari bez obzira da li smo istog, sličnog ili različitog političkog opredeljenja, bez obzira kojim organizacijama pripadnemo, onom političkim organizacijama pripadamo, jer onog momenta kada postanete deo izvršne vlasti, tada stvari koje radite nemate više prava da stranački bojite, tada morate da ih radite u interesu ljudi koji su vam dali poverenje, pa čak i u interesu onih koji vam nisu dali poverenje, ali zahvaljujući većini koja je oko vas okupljena, i o njima morate da vodite računa. Tako da sam izuzetno srećan što toga danas ima po celom Beogradu, kažem, u kojoj meri i s kojom uspešnosti ja ne mogu o tome da govorim, ali je to daleko, daleko bolje nego pre nekih 6-7 godina, kad mogu da kažem da skoro nijedna praktično opština ili je mali broj njih imala neke više simbolične besplatne programe. Danas je to onako u jednom velikom zamahu svugde i to je, mislim, eto, i to je stvar na koju mi kao Novi Beograđani možemo budemo ponositi i srećni što smo bili pioniri u tim stvarima. Šta je deo tog besplatnog programa? Koje aktivnosti? Da, to su stvari koje mi, ima nekih preko 40 besplatnih programa koje mi imamo. Ja sad ne bih ih nabrajao zaista, zato što svako ko želi da se sa njima upozna, može da ode na naš sajt, može da dođe u opštinu Novi Beograd, to je u aneks grad u opštinu Novi Beograd,
tu može da izvadi našu Novobeogradsku klub karticu, da se upozna sa svim, ne samo programima, nego sa svim benefitima koje nosi Novobeogradski klub kartica. Mi ćemo evo sada da najavim novi program, otvoriti za par dana novi program koji će se zvati Novobeogradski klub šampiona, gde smo sa par novobeogradskih klubova prvoligaša dogovorili da svi Novobeograđani koji budu imali tu karticu će moći besplatno da prisustuju utakmicama njihovih klubova na teritoriji opštine Novobeograd, čak i neki van teritorije opštine koji igraju, ali su naši novobeogradski klubovi. Tako da ja pozivam sve Novobeograđane da dođu da se upoznaju sa svim benefitima koje nosi činjenica da ste član Novobeogradskog kluba, to nisu samo ti programi, a ne bih sada nabrajao, puno sam o tome govorio i onaj ko je želeo da se o tom informiše i ko želi, on može da dođe u naš servisni centar, onako podrobno da se o tome informiše ili u naš sportsko-edukativni centar koji smo otvorili u okviru sportskog centra 11. april, to je bazena 11. april. Mislim da imamo vrhunski uslov, mislim da imamo uslove, mislim, retko ko u Srbiji ima, namenski napravljen upravo za to i eto, to je nešto što će, nadam se, jednog dana i kada ja ne budem bio na čelu ove opštine, onaj ko dođe posle mene nastaviti da radi, jer su Novobeograđani pokazali da su izuzetno za to zainteresovani i da za to postoji ogromna potreba. Dobra, a kako je interesovanje? Koliko je interesovanje za te svoje aktivnosti? Interesovanje je dovoljno da nije interesovanje toliko ne bi se li nastavilo? Pa naravno, znači program, bilo je čak programa recimo koji su ukinuti jer nije bilo interesovanja, ali su zato neki pojačani jer je za njih bilo preveliko. Tako, kao na primjer, ne znam, ogromno interesovanje za motoriku, ogromno interesovanje za strane jezike. Za balet je recimo veliko interesovanje baš kod uzrasta predškolskog, veliko interesovanje za školu plivanja, veliko interesovanje za pripremnu nastavu koju organizujemo za osmake, veliko interesovanje recimo za engleski i za odrasle, naročito kod penzionera, pa veliko interesovanje za obuku na računarima, naročito kod penzionera, pa tako, ima dosta stvari, veliko interesovanje recimo za, ne znam, te neke borilačke sportove, tako. Ima tu dosta stvari, ne bih sada nabrajao, velike su interesovanje, na primjer, kada te izlete pravi. Eto, nismo imali jednu godinu i po dana iz objektivnih finansijskih dve godine okolnosti, nismo mogli da priuštimo to, ali pokušat ćemo ove godine da vratimo izlete za novobeogradske, ne samo penzionere, za sve novobeograđane, i da se spremimo za tu novobeogradsku novu godinu koju, eto, i nju organizujemo godinama već unazad, dajemo paketiće i jednu lepu predstavu. Nije to samo predstava, to je jedno druženje koje traje čitav dan i to je nešto što se uglavnom sada već dešava po svim opštinama. Pre 6-7 godina se dešavalo samo na opštine u Beogradu i to mi je drago. Ali mislim da ćemo ove godine onako tome dati. Svaki godine pokušavamo to malo da unapredimo, tako da će uskoro krenuti prijavljivanje za taj događaj, za novogodišnji paketić koji, kažem, ponosan sam da završi skoro na oni koji na njega imaju pravo, 80-90% porodica na Novom Beogradu. A da, svi oni, ja nisam nikada živjela na Novom Beogradu, ali svi oni koji su živjeli ili koji žive na opštini Novi Beograd su oduševljeni i kažu da tamo ima sve i da je tamo, da ne moraju da mrdaju sa Novog Beograda, ja ne znam, kažem, nisam... Ima dosta stvari. Novi Beograd je opština koja se izuzetno brzo i kvalitetno razvija. Novi Beograd je opština koja iz objektivnih okolnosti, ne zato što sam ja na njenom čelu, ja se tu trudim zaista da budem maksimalno realan i skroman, bi se razvijala verovatno slično ovako i da nisam ja tu, jer je urbanistički najbolje uređena opština u Srbiji, jer je grad ili opština, kako god je nazvali, čiji se arhitektura i urbanizam konkretno izučava na najozbiljnijim fakultetima na svetu, jer ljudi koji su ga projektovali nakon Drugog svjetskog rata su ga negde vidjeli onako kako on danas izgleda i zaista bez ikakve tu sad lažne skromnosti Novi Beograd je možda jedna od retkih opština ili gradova koji zaista pruža u svakom pogledu uslove života na evropskom i svetskom nivou. Na Novom Beogradu nezaposlenost praktično ne postoji ili u nekim promilima. Novi Beograd infrastrukturno se razvija da on čak i geografski sada polako počinje da bude centar grada Beograda, kako se zaobilaznici, kako se grad sad već obmotava oko Novog Beograda. Tako da ima tu dosta stvari koje nemaju veze sa mnom i nemaju veze ni sa jednim političarom. Jednostavno, Novi Beograd
sam po sebi se razvija kako se razvija i od kada je nakon 2000. godine krenuo da se ubrzano razvija, a neću reći da se i pre toga nije razvio, ali u jednom sporijem ovom ritmu, je nešto što ne može puno niko ni da uspori, niti da ubrza. Novi Beograd jeste srpski Manhattan, ono što je Beograd za Srbiju, to je Novi Beograd za Beograd. Na Novom Beogradu se nalaze najveće srpske kompanije, najveće predstavništva. Novi Beograd, mislim da u ukupnom budžetu grada Beograda, recimo da nekih 30% privređuje se upravo sa teritorije opštine Novi Beograd, tako da Novi Beograd sa mnom ili bez mene će ići svojim putem. Ja sam srećan što sam rođen u ovoj opštini, srećan sam što imam tu privilegiju da je u jednom momentu budem njenu čelu i srećan sam što sam uspio da dam neki svoj mali doprinos da Novi Beograd danas bude takav jeste. A koliko je teško generalno biti na čelu jedne opštine kao što je Novi Beograd? Je li to nekako možete da poredite sa sportom, onim trenizima, onim naporima ili nema veze sa tim? Eto, u tom nekom smislu. Da. A ne znam sad kako da vam odgovorim na to pitanje. Sve u životu je teško. Nije lako ništa raditi. Koliko želite da budete posvećeni i da radite to ispravno i kvalitetno i da za vas nešto ostane. Ali uvek morate da postavite neki cilj, da težite. Sportom sam se bavio sad već davno, prošle 10 godina i to sad upoređivati i ne znam koliko može se upoređivati. Opet ostaje u vama. Sport je deo mene i ostaće zauvek deo mene, to ništa nije sporno, ali jednostavno ja sam u lokalnoj politici, u poslu vezan za lokalnu samoupravu, kažem, već tačno 10 godina. Krajem 2009. sam ušao u kabinet gradonačelnika i tad postao pomoćnik, tako da ne znam koliko mogu da pravim paralele, osim vezano za posvećenost, za disciplinu neku, ja mislim da su to pravila koja važu u svakom poslu. Vi ne možete kvalitetno da vodite ni pekaru, poslastičarnicu ili bilo koju drugu vrstu posla da radite ukoliko niste posvećeni, ne radite svaki dan na sebi, ne bavite se kvalitetno instrumentima na osnovu kojih možete da postižete rezultate. Tako da, eto, ja kažem, već sam i suviše ovde dugo u ovom poslu da bi mogao da vam kažem da li je teže ili lakše. U svakom slučaju da je najlepši deo mog života bio dok sam se bavio sportom, ali to nema veze s tim što sam ja danas u politici, mislim da će vam svaki sportista kad završi karijeru i čemu god nastaje se bavi, reći da je ipak najlepši deo. A kažete mi, da li imate vremena i dalje da se bavite sportom, da vežbate? Pa dobro, to je deo nekog, danas već spada u deo elementarne ljudske pristojnosti i kulture. Vođenje računa o svom zdravlju pre svega, o svom telu, o svom izgledu je stvar kulture i vaspitanja i mislim neophodnost danas u vremenu u kojem živimo, kako živimo poprilično brzo i nekvalitetno, mogu da kažem, da ne kažem kako se hranimo. Tako da, sportisti, bivši profesionalni sportisti imaju dodatnu obavezu zbog način života koji smo imali pre toga i našeg kardiovaskularnog sistema koji je naviknut bio na veće opterećenje nego kardiovaskularni sistem nekog čoveka koji se nije profesionalno bavio sportom, tako da mi čak postajemo i rizičnija kategorija za neka eventualna oboljenja ukoliko ne nastavimo da se bavimo fizičkim naporom, normalno umerenim i godinama da ga smanjujemo. Ja sam nastavio da se bavim normalno sportom, manje u vodi, jer voda iziskuje dosta više vremena, ali malo na suvo, malo trčanje, malo tegovi, tako da odgovor je da. Da, odgovor je da. A koliko generalno ljudi, ovo što ste rekli, zdrav život, uopšte ishrana i tako dalje, koliko mi uopšte vodimo računa o tome? Pa ne znam sad da li ste baš, nisam baš sad stručnjak za zdrav život. Ali posmatrate, vidite ljude kako žive, kako rade, pogotovo političari. Znate kako, ne bih Ne biste uz jutarnju kafu o tome. Ne to, nego, znate, ja ne volim baš ono kao, ajmo da pričamo o svemu, ipak smo mi na televiziji i sad se ja ne pravim pametan i svake oblasti. Ja uz jutarnju kafu, to je neki moj stil vođenja, očigledno ne znate, ali evo sad ću vas ja upoznati. Ja volim da ovako uz jutarnju kafu i malo na jedan drugačiji, pristojniji način vas predstavim našim
našim gledaocima i publici da baš uzmemo jednu kafu, odmah ne pričamo o nekim NATO, onako, politički. Ne bih volio da sad ja zvučim tu prepotentno, dajem ja savjet o zdravom životu. Ali vi ste naš sportista, smo navijali, gledali, urlali ispred televizije, tako da mislim to je... Kako? Kako da vas ne pitam? To ne, to bi dobro, vi možete ne pitati, ali ja ne mogu sebi da dozvolim... Da odgovorim. Ne, mogu da odgovorim, ali sad da dajem neki preterne savjet, mislim da ljudi koji... Ljudi treba da vode računa o svom zdravlju, naravno treba da vode računa o svojim navikama, zato što navike su vam u stvari kvalitetne navike, su vam garant nekog ipak zdravlja, naročito kad uđete u neke sad već zrelije godine ili u neke godine koje po prirodi stvari organizam sam po sebi počinje da popušta tamo gde ste genetski slabi. Tako da eto, svako ko želi da bude zdrav i da živi zdravo, treba da vodi računa pre svega o svojim navikama, svakodnevnim navikama. Pa dobro, između ostalog i ovi besplatni programi koji su zaživeli i počeli upravo u opštini Novi Beograd i raširili se i po drugim opštinama u našem gradu su između ostalog, je li tako? Mogu da vam doprinesu. Mogu da prinesu. Ima tu i to sam da te da. Dosta je, recimo, sad kad ste to spomenuli, imam zaista tu dosta programa tih fitnessa, plesa i tako dalje, gde dolaze dosta i novo Beograđanki, tako da ima je upravo i tih stvari koje vam mogu da vam olakšaju kućni budžet, da ih ne plaćate, a da opet budu sastavni deo nekih vaših svakodnevnih navika. Naravno, protest 1 od 5 miliona je ono što je i dalje aktuelno u našem gradu, ali i u našim gradovima po Srbiji. Vi ne učestvujete u ovim protestima, mislim, kad kažem vi, mislim na vašu stranku. Da, mi nikome od naših članova nismo zabranili, niti ćemo ikad zabraniti da učestvuju u bilo kom protestu. Smo jedna demokratska organizacija gde svako ima pravo da radi ono što želi. Ja lično nikada nisam uzeo učešće kao predsjednik Srpskog patriotskog saveza, zato što sam smatrao da ukoliko uzmete učešće u jednoj vrsti događaja kakav je taj protest bio od početka, pa sad danas se zove 1 od 5 miliona, na početku ne znam kako se zvao u decembru mjesecu, onda morate snositi odgovornost za sve ono što se tamo desi. Mislim da su se tamo dešavale raznorazne stvari na koje i sami danas organizatori ili učesnici, ne znam kako da ih nazovem, su govorili da ne mogu da ih kontrolišu i da oni ne mogu da garantuju za razne stvari koje su se desile. Ja sam smatrao da nije baš ozbiljno ukoliko želite se baviti poslom na jedan odgovoran način na koji se ja trudim da se bavim, da se pojavljujete na mestima gde ne znate šta će se dogoditi i sa kojima ili sa ljudima s kojima ne možete potpuno se složiti za njihove postupke. To je razlog zašto ja nisam u tome učestvovao, iako postoje mnoge stvari, naročito od samog početka s kojima sam se slagao, nekim zahtevima, razlozima, zašto su oni krenuli, s kojim sam se slagao i zato našim članovima niti smo davali zabranu da odlaze, niti smo ih terali da idu. Svakome smo pustili da ukoliko smatra da treba tamo da bude, da može da bude, ali ja zvanično kao neko ko predstavlja tu organizaciju i ko treba da snosi odgovornost za ono što govori i radi, a jako sam oprezan, jako vodim računa šta govorim i radim, jako to baš i nije pretrano popularno na srpskoj političkoj sceni, jer ljudi smatraju da političar može da izgovori šta god i da pod opravdanjem da je to u sklopu neke kampanje ili da je to u vidu neke političke borbe preko toga se pređe. Ja sam tu jako obazriv zato što mislim da političari svojim neodgovornim izjavama ili izjavama koje nisu dobro promislili, a naročito i delima, mogu da načine veliku štetu za društvo u kojem žive i za narod koji predstavljaju. Ja sam tu jako obazriv. A da li ti, koliko ti protesti po vašem mišljenju mogu da doprinesu i dovedu zapravo do nekih političkih promjena? Pa oni su verovatno sa tim ciljem i krenuli da se prave. Da li ja ne mogu da tumačim budućnost, ne mogu to da znam, ali sigurno da su jednim delom već uticali na neke stvari koje su se, neću reći da je to jedini razlog. Naravno da će vam svako iz vladajuće koalicije reći kako nije su razlog protesti ili, ne znam, najava bojkota toga da se danas neke stvari, da danas razgovaramo o nekim stvarima i o promeni nekih loših stvari što u izbornom procesu, što u stvari u društvu, a opet sa druge strane će oni koji ih organizuju reći da je to jedini razlog, vratno istina negde na sredini, ali činjenica je da su i protesti i sve te stvari negde doveli da, eto, danas se govori o nekim konkretnim merama koje vidjet ćemo da li će biti implementirane do nekih izbora i uvek mi smeta taj moment izbora kao
dan u kojem sve staje, pa treba da nastavimo da živimo i nakon izbora i mislim da sve stvari koje se pomere na bolje u društvu pre ili posle izbora su dobro za narod koji tu živi i na njima treba da se insistira nezavisno od toga da li su izbori sutra ili ne znam za koliko meseci. Pa sad konkretno što se tiče izbora i vaše stranke, hoćete li učestvovati na izborima ili... Na novobeogradskim izborima ću učestvovati, naravno. Ne bi bilo logično da ne učestvujem i na lokalnim izborima u Beogradu i po Srbiji gde budemo imali dovoljno snage da izađemo. Na novobeogradskim izborima imamo snage da izađemo i na par opštine beogradskim. Da li ćemo uzeti učešće u parlamentarnim izborima, to ne mogu da vam kažem u momentu, zato što zaista ne znam. Donećemo odluku kada oni budu raspisani, u zavisnosti od situacije u kojoj ćemo se tada naći, mi kao društvo, kakvi će biti izborni uslovi, da li ćemo mi kao organizacija, ja umeđu vremenu ili tada dobiti dovoljno prostora da nas ljudi čuju, vide. To su sve povezane stvari. Ja zaista nemam nameru da učestvujem u izborima da bi bio nečija vreća za udaranje ili kulisa na nekoj sceni, da bi uzao 2-3%, neću izaći sigurno, vidjet ćemo kako je procena, ali od tih okolnosti društvenih, da li će se neke stvari menjati, imamo nekih najava, najava je jedno, implementacija je drugo, vlast je jedina koja može da menja društvo, opozicija je ta koja može da na to sugeriše, da vrši pritisak, da se ponaša shodno načinu na koji veruje da je ispravan, ali jedino ko može da menja konkretne neke stvari, to je uvek aktuelna vlast. Tako da od aktuelne vlasti zavisi da li će se neke stvari promeniti na bolje ili neće. Ja to ne mogu da kažem. Kako gledate na trenutnu medijsku situaciju u smislu koliko opozicione stranke imaju mogućnosti da se predstave u emisijama i na televizijama sa nacionalnom frekvencijom? Pa nemaju puno. Nisu imale ni prethodnih godina, pa su izlazile na izbore. Ja sam o ovome o čemu govore danas mnogi opozicione stranke govorio dugi niz godina unaz. Kad god mi se ukaže prilika, nisam mogo da idem ja na silu nekog da teram da me pusti u studiju, ali kad god sam imao priliku, čak sam znao da budem par puta i ne previše prijatan upravo u emisijama u kojima su, eto, me pozovu, pa onda zbog toga me ponovo ne zovu godinu dana, jer sam smatrao da trebam da ukažem na neke stvari. Drago mi je da su neki počeli o tome da govore i sada. Sada, koliko ima prostora, pa recimo neki opozicioni političari imaju i dan danas daleko više prostora nego ja na mnogim medijima s nacionalnom frekvencijom. A da li ih imaju dovoljno? Nemaju dovoljno. Nacionalna frekvencija je polako, sad već gubi neki smisao, koliko sam ja shvatio, pošto sad već imamo kablovske operatere i osim te pozicije na daljinskom upravljaču, one... Ali su to televizije koje su upravo, zahvaljujući nacionalnoj frekvenciji, imali priliku da postanu to što jesu i da budu jedna od najvažnijih televizija i danas one jesu privatne i vi ne možete pretrano da utičete na rad privatnih medija. I ja se tu slažem da svaki privatni medij može da ima pravo, javni servis je nešto drugo, da favorizuje onoga koga on želi. Ali mislim da ne može da ima pravo da diskriminiše, da vređa i da ponižava one s kojima se politički ne slaže. I tu mislim da takođe, bez obzira što je neki mediji privatni, a naročito ukoliko je nekada, ili danas ima nacionalnu frekvenciju, ali kažem, nekada bio povlašćen u tom pravcu, ne sme samo zahvaljujući tome što je privatni da bude dovoljno opravdanje, a on je privatni, on može da podržava koga želi. Da podržava, da, ali ne sme da koristi protiv onih protiv kojih se ne slaže laži, klevete, obmane i tako dalje, koje se rade danas na naročito privatnim medijima s nacionalnom frekvencijom. Sada, da li se tu situacija malo popravlja? Činjenica se popravlja. Da li će se mnogo popraviti do izbora? Ja to ne znam. Na bolje ili? Pa mislim na bolje. Mislim na bolje, zato što opet vam ponavljam, mislim da je na današnji dan situacija bolja nego pre godinu i po dana kad su svi izašli na izbore. Ja ne znam šta je recimo bilo dobro na beogradskim izborima, a danas nije, što se tiče medija. Mislim, ništa nije bilo dobro. Ne znam šta je bilo dobro na izborima 2016. a danas nije. Čuo sam, ja se zaista sa ogromnom brojem stvari slažem sa dobrim delom opozicije. Samo što ne znam zašto smo toliko isključivi i danas kada je to vid nečije političke borbe, bojkot izbora, bojkot medija, mi danas čujemo da neki ljudi ne žele da idu neke medije. Ja nikad nijedan medij nisam odbio da se njemu pojavi.
jesam odbio neke priloge, jesam odbio izjave neke za neke medije, zato što prilog naprave neistinit, zato što izjavu mi okrenu, uživo. Nikada, nigde neću odbiti se pojem uživo i nemam problem se uživo suočim s bilo kim i na bilo koju televiziju odim uživo. Ono što meni malo smeta, ne mogu da imam ništa protiv, ja zaista, meni smeta ta ostrašćenost i etiketiranje. Svima nam, svi mislimo da nije ispravno i da je nepravedno kada aktuelna vlast etiketira one koji je ne podržavaju, kao ne znam, izdajnike ili već ne znam, protivnike Srbije, pa poistovećuju neistomišljenika političkog sa protivnikom Srbije. To nam svima smeta i to nije dobro. Mislim da isto tako nije dobro kada unutar opozicije se etiketiraju ljudi samo zato što smatraju da na drugačiji način treba da se bore za svoj prostor i za ono u što veruju da je ispravo. Ukoliko želite da promenite neke stvari u društvu, mora počnete od sebe, morate svojim primjerom da pokažete kako ćete se vi sutra ponašati kad budete vlast, a ne da pokazujete ćete se ponašati isto ili slično u zavisnosti od svojih interesa i ciljeva. Tako da, i tu sam oprezan jako sa tim izjavama i što se tiče medije i što se tiče svega, da li situacija sjajna nije, da li je gora nego pre godinu i po dana, nije gora odmah da vam kažem. Da li je mnogo bolja, nije mnogo bolja, ali je činjenica da se neke stvari tu menjaju. U kojoj meri će se, da će se promeniti da budu idealne do izbora? Neće sigurno, neće nikada biti idealno. Ja sam na ovom skupu koji je bio pre, kad prošle nedelje, na ovim razgovorima kao u Narodnoj skupštini, su dolazili ovi evropski emisari, ne znam kako da ih nazovem, upravo rekao Srpskoj naprednoj stranci i svima da sistem koji danas funkcioniše u medijima, u društvu, je sistem koji nisu oni postavili. Rodonačelnik tog sistema je bila neka druga vlast, ali Srpska napredna stranka uspela da ga dovede do savršenstva i da ga materializuje daleko bolje nego onaj koji ga napravi. I kada danas čujemo od Srpske napredne stranke, a aktuelne vlasti, nema veze, nisu oni sami u vlasti, ima tu dosta koalicijskih partnera, kako... Zašto se bunite kad ništa nismo promenili? Pa to što ništa niste promenili, ako je nešto bilo loše, pa nije razlog da ne promenite. Kakve veze ima što ga je doneo neko pre toga? I ja sam zaista za to da menjamo loše stvari. Vi niste čuli ni jednom u svim ovim zahtevima i u opoziciji, naročito vlasti, da je naš, po meni, najveći problem izborni zakon. Ovde niko ne traži promenu izbornog zakona. Pa zašto? Zašto se to očigledno nikome ne isplati. To bi bila ispravna stvar da se promeni izborni zakon. Zato što u svim razvijenim, civilizovanim, evropskim, svetskim državama, vi zaista glasate za ljude, vi zaista nemate u lokalnim samoupravama svugde, vi danas nemate mogućnost da glasate za čoveka, vi glasate za neku organizaciju ili glasate za predsjednika stranke koji nikada neće biti u prilici da vrši vlast na tom lokalnom nivou. I onda vam se tu podlače raznorazni političari. E to, lokalni političari za koje nikad niste čuli ili za koje znate, za kojima nikad ne biste dali glas. To je nešto protiv čega vidim da se niko ne bori. I sam, verovatno, da po Srbiji pitanje da li bih imao dovoljno kvalitetne ljude danas. Ali mislim da je to ispravan zakon koji treba da se donese bez obzira da li bi ja mogao na njemu da profitiram. To je ono što mi smeta na srpskoj političkoj sceni. Što se svi rukovodimo prema trenutnoj situaciji, šta nam odgovara. U ovom momentu ni vlasti ni opoziciji ne odgovara promjena izbornog zakona, pa niko na tome ne insistira. A mislim da je tu ključ. Vi kad biste promijenili izborni zakon, da ne može listu da nosi predsjednik stranke, onda biste rešili problem funkcionerske kampanje. Onda vam ne bi dolazili Vučić, Tadić, Dačić ili kogod po nekim selima sa svojom slikom, imali bilborde i vi glasali za njih zato što ne bi mogao da bude nosioc liste, jer to nije prijavljen, neće biti kandidat za predsjednika te opštine ili tog grada. Kad biste imali dve liste gde na jednoj listi glasate odbornike i na drugoj listi glasate pojedinca kao što imate u svim zemljama u regionu, onda bi to bilo drugačije priča. Ali na tome niko ne insistira, danas niko o tome govori, jer pitanje je da li opozicija ima dovoljno kvalitetne pojedinci itd. E to su stvari koje ako želimo da se borimo za bolje društvo, onda moramo da se borimo i za stvari koje nam u tom momentu možda ne odgovaraju. E pošto sam ja jedan od retkih koji o tome priča, onda mene nema na medijima ni opozicionim, ni ovim drugim. Pošto sam ja jedan od retkih koji, ponavljam, nemam baš puno prostora da se pojavim na medijima koji podržavaju opoziciju. Evo i ovde kod vas, moram priznati, jedno vreme ste me redovno zvali pa ste me nešto zaboravili na par meseci. Koji je razlog, to vi najbolje znate, ne znam ja, ali možda nije zla namera uopšte, nego jednostavno nisam zanimljiv. Ne pričamo o stvarima koje su kontraverzne, ne napadam nikoga.
ne pokušavam da se politički borim na način koji će da uzburka javnost. I ja tu delo medije mogu da razumem, ali onda nemojte da se bunite što nam je društvo tako kako jeste. Ja sam bio, ajde sad da ne govorim u kojoj televiziji, isto televiziji koja je onako poprilično opoziciona, u kojoj mi je vaša koleginica rekla, pa ne možete tako. I kažemo, što ne mogu tako? Pa da, ali to nikome nije zanimljivo. Pa nemojte vi da... Pa nisam ja ovde došao da budem zanimljiv. Ja sam ovde došao da budem, da pričam o stvarima koje bi trebalo da unaprede srpsko društvo. Pa ćete da budete zanimljivi, ćemo neku zabavnu emisiju, pa ćemo malo se glupiramo, pričamo viceve, šalimo se i tako dalje. Tako da, i mediji koji se bore za taj kao, kako da kažemo, kvalitetan društveni prostor koji trebamo da svi zauzmemo, zaborave nekada da onda moraju da izađu iz te trke za aktuelnošću, za gledanošću, za kontraverzom. Ne može i jedno i drugo. Prosto ne možete da se bavite ozbiljnim stvarima, da jurite konstantno tu vrstu kontraverze. Tako da, kako da vam kažem, ja nešto čak i nisam preterani optimista što se tiče moje političke karijere, moram da priznam. Ali sam apsolutno spreman da platim tu političku cenu i da ništa ne promenim u svom ponašanju. Pa savjetovali su i mene mnogi, kažu, ali tako nećeš privući pažnju ljudi, zato što ljudi žele, pa dobro, rekao, ako žele da im se neko bavi najnižim strastima i najnižim ljudskim porivima, to od mene dobiti neće. Ako je to razlog da se glasa, ako je to razlog da nekome daš poverenje, nikakav problem, ali posle nemoj da kukaju kada upravo taj neko na tim istim niskim strastima i najnižim ljudskim porivima bude vodio državu ili bude vodio najviše i najozbiljnije institucije, bez obzira da li je vlast ili opozicija danas. Tako da, vidjet ćemo šta nosi sutra i građani negde moraju da budu svesni šta hoće, šta neće i mediji moraju da budu svesni odgovornosti koji nose, da se dogovore malo sami sa sobom. Imate razne emisije, pa u jednim emisijama tražite jedno, u drugim emisijama nemojte da tražite od gostiju da budu zanimljivi, ne možete uvek da budete zanimljiv na taj način. Sada, tu je taj, kako vam kažem, to su sve ti faktori koji čine da jedno društvo bude bolje i kvalitetnije. Odgovornost poslom koji se bavite i uticaj na ljude koji imate. Jednom sam, evo i s ovim ću da završim ovaj monolog, mislim da je to baš bila utisak nedelje, ali u onoj prvoj turi pre ukidanja. I mislim da Olja Bećković imala je za goste, imala je jednog urednika, jednog nedeljnika koji je bio onako, bavio se društveno-političkim stvarima, ozbiljan nedeljnik, koji je, mislim, nasnu stranu stavio da je neka pevačica u vezi s nekim futbalerom, nije ni važno. Neću da izgovaram imena, nisu pretrano važni. I pitala ga zašto ta naslovna strana. Onda je on njoj rekao, pa da li, vi to ste pročitali? Znači da vam se je zainteresovala, eto, to je opravdanje zašto sam stavio. Ona kaže, pa jesam pročitala, zato što ja imam najniže ljudske porive. Ali nisam očekivala da ću u vašoj novini da nađem tu informaciju. E, to je ono čemu ja govorim. Znači, sve u redu. Pa ljudi su gledali porno filmova i gledat će porno filmova. Ne moraju baš da ih gledaju u 3 popodne nacionalne frekvencije. Zna se kad se gleda. Znači, prosto to su stvari koje ja mislim da mi kao društvo, ukoliko budemo uspeli da shvatimo i da onako dovoljno imamo snage da sami na svom primjeru to pokažemo, onda možemo da očekujemo od ljudi da u tim svojim mikrosredinama počnu tako se ponašaju. Što ukoliko ja ne mogu da se obuzdam na neke uvrede mog političkog protivnika i da ne uzvratim istom merom, onda ne mogu da očekujem ni da će sutra tamo ljudi koji žive u komšiluku da se obuzdaju i da neće da se pobiju u liftu ispred zgrade, da neće jedne druge da vređaju i tako dalje, zato što mi koji ih predstavljamo se tako ne ponašamo. Onda to iziskuje sve druge stvari koje čitamo svakodnevno u novinama, nasilje u porodici, nasilje u školi, među maloletnicima, ovako, onako i tako dalje. E, ja upravo zbog toga se ponašam kako se ponašam, često nisam zanimljiv i atraktivan, politički neprihvatljiv i jednima i drugima i trećima, ali se ovako osjećam dobro, siguran sam da radim ispravnu stvar, pa po cenu da me moj narod ne razume, ja ću i tad njega razumeti, ali se neću promeniti. Mislite da vas narod ne razume? Politički, da li će mi dati dovoljno poverenje da ja mogu da nastavim, da se ovako ponašam i da zaista menjam neke stvari, vi morate dobijete značajnu političku podršku, jer bez političke podrške, ja mislim da te nekoga smatrati, neko da vam bude simpatičan, da ga podržavate je jedno, dati mu političko poverenje je drugo, jer ja samo zahvaljujući njihovoj
podršci na nekim izborima, mogu da utičem konkretno neke stvari ovako, mogu dođem ovako kod vas na kaficu, možemo časkamo, ali od toga nema baš Petre ne valje. A s obzirom na to ponašanje i opozicije i vladajuće stranke, kako komentarišete, ako hoćete prokomentarišete, juče je bio taj slučaj da je gospodin Vesić imao promociju svoje knjige i desilo se u Knez Mihajlovo i sad šta se konkretno desilo i tačno desilo, to mogu da znaju samo oni koji su bili tamo. To ja mogu da kom, da, video sam na društvenim mrežama jutros na vestima, ali to vam je atmosfera takva. Politički protivnici gospodina Vesića su njemu radili ono što rade oni koji podržavaju stranku gospodina Vesića nekad nekim drugim. I to vam je jedan zatvoren krug iz koga ne možete nikada da izađete. Šta je starije, kokoška ili jaje i tako dalje. Znači, tu nema kraja dok neko ne stane s tim. I normalno da onda kada to ne vama neko uradi vam smeta, onda sutra vi to uradite njemu, onda vam to malo manje smeta i tu nema kraja. I zato sam ja odlučio tako da se ne ponašam. Ovdje se ne radi o tome uopšte da li je gospodin Vesić dobar ili loš političar, da li ima rezultate ili nema. To na kraju kraja će reći ljudi na izborima. Meni su često ljudi dolazili ovdje pa gledali, zašto ti ne protestuješ, zašto se u gradu radi to i to. Kažem, sam ja izašao na beogradski izbor. Su ljudi dali poverenje njima, a ne meni. Šta ja da radim? Ja mogu da odgovaram za stvari za koje sam dobio poverenje građana. Smatrao sam da mogu neke stvari bolje da uradim i od aktuelne vlasti, od neke koji su u opoziciji. Nisam dobio poverenje ljudi, ja ne mogu da se ubijem. Moram da poštujem zakon, moram da poštujem statut, jer u suprotnom ulazim u anarhiju. Ja se nikada tako neću ponašati, ali kažem vam, to je jedan zatvoren krug, zato što nije samo to ta grupa koja je tako dočekala Vesića, tako i druge grupe dočekuju svoje političke neistomišljenike. Pa nekad je to agresivnije, nekad više, manje, nekad iz toga izađe veći eksces, nekad manje, ali to su sve opasne stvari koje guraju društvo u jedan ozbiljan sukob. Mi smo podeljeno društvo koje smo danas podeljeno, ajde da kažemo, možda retorički, sutra možemo da se podelimo i fizički. To vam je ulazak u jednu nestabilnu političku situaciju koja može da dovede do nemira, do fizičkih obračuna i to nije dobro. Ja zaista ne bih volio da više ikad u ovoj zemlji udari Srbina Srbina bez obzira kakav motiv tu politički bio u pitanju. Sada, moram da vam kažem, i sam, ukoliko bih procenio da aktuelna vlast se ponaša na taj način da ugrožava maltene fizički moj narod, da nema drugog izbora osim fizičkog sukoba, a ja bi tad krenuo, ali tad ne bi tražio i čekao podršku ljudi, zato što tad branim svoju porodicu, svoju ženu, decu, prijatelje, tako da ja mislim da smo ipak daleko od toga. I zaista bih voleo da do toga nikada ne dođe i da se svi urazumimo i da shvatimo da smo mi ipak pripadnici pre svega jednog naroda, da zajedno živimo ovde, da živimo svojim komšijama, prijateljima, da možemo da se ne slažemo, da ne smemo da se mrzimo. Ja ni jednog svog političkog neistomišljenika ne mrzim, nikad ga mrzeti neću. I moramo sve da učinimo, da upristojimo društvu u kojem živimo i moramo da počnemo od sebe. Ukoliko stalno očekujemo onog drugog, tu nema kraja i onda imamo to jurcanje juče na jednu stranu, sutra će neko drugi nekog da juri. Nećemo se iz toga tako lako izvući. Pa da, apropo toga imamo i svakodnevno ono što se dešava u gradu, a to je štrajk taksista. I evo i tu je juče došlo do nekih fizičkih sukoba svakog dana, evo i prošle nedelje, a evo sad i tokom ove nedelje od 14 do 17 sati, građani koji moraju da pešače, juče je došlo do već nekih verbalnih, boga mi, fizičkih sukoba. Da li je to moguće rešiti? Kako vi gledate na taj način da tražite neku pravdu ili isterujete pravdu ili da molite za pomoć ili već... Pa, znate šta, ja sad zaista ne bih, zato što nisam do kraja upućen u celu situaciju, mada mi čak ona nije ni jasna. Ko poštuje zakon, ko ne poštuje zakon, čini se. Ali prosto njihov način. Oni su se odlučili da zablokiraju grad. Mogu oni gore da ga zablokiraju. Ja to nikad ne bih uradio zato što mislim da Beograđani nisu krivi zbog problema koje taksisti imaju, ali oni su procenili da je to jedini način da dođu do nekog rešenja. Da li će tako doći do rešenja ili neće, to će vreme da pokaže. Meni je žao ljudi koji ispaštaju zato što i drugi ljudi rade, imaju svoja problema na poslu, a nemaju mogućnost da možda zablokiraju pola grada da se reše. Mislim da je opasno ukoliko do rešenja počne se dolazi tako što ugrožavate drugi u Beogradu i zato što blokirate grad, onda može i neko drugi da pomisli. A opet s druge strane, ne znam, možda su ljudi u pravu. Nisam upućen potpuno to i nije mi baš ni jasno to, zakonski rupe u zakonu, premijerka viče jedno, ministarka drugo. Mislim da su se oni tu, dosta tu nekih ima stvari koje možda javnosti ne zna koji je razlog ove situacije. Nadam se da će se razrešiti što pre i da će Beograd da
iako je sam po sebi i zbog radova i zbog priliva automobila, svaki dan sve će veći u gužvama, da će ovo zaista što pre se reši. Došli smo, evo, sam finiš emisije, došli smo do kraja uz jutarnju kafu. Da li imamo možda nešto da najavimo što se tiče konkretno još opštine Novi Beograd? Pa ne znam, pričali smo dosta o tome. Kaže, tako, ne znam, nisam se tako spremio. Eto, ja pozivam sve Novobeograđane, zaista, pre svega iz njihovog interesa, ako nisu do sada dođu u taj naš servisni centar da izvode tu Novobeogradski klub karticu, to je puno peripetija i privilegije imaju činjenicom da je poseduju i mislim da je grota da to ne iskoriste. Ali drugo, ne znam ni koliko ću ja ovde da budem na ovom mestu. Nadam se da će moj sutra naslednik koji dođe nastaviti s ovim stvarima, ali možda i ne nastavi, pa onda da iskoristite ovaj... I pričali smo svakako i o rekonstrukciji osnovne škole Duško Radović, za, rekli ste, par meseci škola će biti završena. Ja se nadam da će da se vrate đaci do kraja školske. U svoju školu, je tako. Hvala vam, Aleksandar, što ste bili naš gost. Evo, znači, Aleksandar Šapić, predsednik opštine Novi Beograd, ja sam to čitala da ne bi pogrešila, i stranke Srpski patriotski savez, odnosno SPAS. Evo, sada nisam napravila onakvu facu kao na početku. Ja vam želim lep i prijatan dan, ja sam Drina Pešić, puno vas pozdravljam. Ako ste nešto pustili, a zaintrigirali smo vas, sigurna sam, možete da pogledate reprizu Uz jutarnju kafu danas u 16:30. Sutra vas očekuje moja koleginica Mirela Živković, a mi se družimo opet u četvrtak i pijemo zajedno kafu. Doviđenja!